Nema koga da ne znam, samo gotovo godine mi se desi. Vranjska banja. Do šorti. Kupi to šorti se tamo. Srbu, znaš, no zašto je to. Nek' tu kupi kuću. Srba, pokojni. A če, kođe na sad vidim? Na Zoran, sinu, on umre i sinu. Na prvu, kako? Evo! Prva! Sođi, sođi! Nema žeđu digla. Bolje da dekri. Ne mora da digne. Trebala je bude podinu. Toliko zna je. Ajde, me srli. Dobre. Šta je žučko?